ili šolja kafe pa se puši para ili dimnjak. Ili sveća koju neko ugasio. Ili sveća koju neko tek što je ugasio. Ovo je fantastično. Želim ovu pesmu. Da? Da. Ovo je naše drvo. Ovo je naše drvo. Ovo je sve moje detinjstvo, sve ovo i ovo svetlo. Sve po redu. Ovde sam provela celo detinjstvo. Ovde si ovako kada više nije detinjstvo, ja se stalno vraćam ovde. Dobri stari time shock. Ja ne mogu da verujem u ovo. Evo, radi sve vreme, pa jedno, pa drugo, pa treće, pa lepi. Pazi... Treba će mi nova tuba lepka. I treba će mi novi crni flomaster. Ova kosa neće sama da se oboji, kao ni ovi draguni. Kad sam videla Kena s dugačkom kosom, ja sam mislila kad Ken ima dugačku frizuru, onda sam videla kako je preko njega okrenuta leđima na njemu, okrenuta lutka. Onda sam počela da se smijem i da plačem i mislila sam od kad Ken ima dugačku frizuru ko metla po njemu. Okej, okay. Da ne bi probudila mamu i tatu, ja ću sad da zaustavim ovaj video. Dakle, sad su raskopali Braničevsku kompletno, ne može se priđe. Pre neki dan to nije bilo. Sad se ovaj kraj
kod hrama se sređuje već mesecima. Ali ovo sad baš preteraše. Sa sve akcentacijom tom. Tako da sad hodamo kroz ovo. No, da vidite. Znači sve je u radovima. Kamioni. Dizalice. Šipke, cevke. Pesak. Znači prvo apoteku, jel? Inače je 33 stepena u hladu. Evo vidite kako je lepo nebo. Sad ne znam šta vidite i koliko vidite. I da li vidite, lepi su oblaci sunca. 33 stepena. Čekam sad da prođu kola. 33 stepena u hladu, u haljini sam. To je valjda najtanja koju imam haljina, tako da izdržat ću. Komplet sam digla kosu. Da pošto imam grivu na glavi lavlju, onda moram da se spasavam kako znam i umem. Ne znam kad će ovi radovi da budu gotovi, ali ovo je stvarno dosadno. Ovo traje mesecima i kao da nema kraja. I svaki mesec još nešto, još nešto, još nešto. A dobro. Sad sam u taksu smislila štos, jer Anabela je baš pričala da bi joj, kaže, brže prošla vožnja. A ja kažem, malo će skuplje da te dođe, jer zamislite da idete, ulazite u taksi, taksista vam kaže, za svaku rečenicu koju izgovorite naplaćujem 40 dinara. 40, imate popust, jer ste mi simpatični. Imamo zeleno. Ajde. Ruka, ruka. Imamo zeleni karton. A Miki dotleze sve vreme smeje. I eto, drago bi da sam ga zabavila. Ja si sad rekao da ja imam, da ja vrtim vrister čez u krug. Rekla, to je strašno i onda se tomu čuje na snimku, to je strašno. To je strašno. Pa ti kažeš, pa ja sam to rekla i na snimku, ja kažem, pa ti imaš 4 rečenice koje vrtiš u krug. I onda kažeš, ja kažem, to nije fair. Da, to je jedna od tih rečenica. Kažem, da, to je jedna od tih rečenica. Anabela je dobila u poklon časopisu Konjića, ona inače skuplja te razne ponijeve, ali ovakvog nema. Ovo je iz neke italijanske kolekcije, on je plišan, a ovdje piše na časopisu Il mio cavallino, ono za spajanje s tačkicama kao doc, a ovdje ima bojankica. A unutra u ovoj knjižici piše svako ime od svih, ovaj se njen zove Aqua. I onda piše i opis unutra o Konjiću i to je ovako u kesici. I Konjić je plavi, plišan je. Tvoju adresu zaboravljam, od mojih slika vatra u kaminu, umjesto mene nek ti muško pravi. Počela sam s ovim. Mogu li reći, ne volim te? Kad mi srce zadrti, neko spomene tvoje ime. Mogu li reći, da te mrzim? Kad mi suze si. Spomene tvoje.
to onaj Čelentano? To je Čelentano, da. Mama, hoću da ti kažem nešto, to je ti si popuna fashion fabulous, totally glamorous. Što si rekla prvo? Fashion fabulous, totally glamorous. Fashion fabulous. Da. Volim te slike. Aču. Si. Jesenji Beograd, naravno tu je i đubre. Ali eto. Jesen, na kraju avgusta. Ja ne znam o čemu se radi i zašto ja sad imam gaće na glavi. Mogu ja sad. I kako dođe do, kod čoveka u životu do toga da ima gaće na glavi? Šta se to desi u čovekovom životu da ima gaće na glavi? Dobro večer. Prvo želim da naglasim kako ovaj video uopšte nije bitan. To je prvo što hoću kažem. Ovo nije bitno. Da, eto, čak i na leto možemo se našminkati. Možemo, mi svi, mi se možemo našminkati ako hoćemo to za vrlo kratko vreme. Ja sam se našminkala, mislim, za 3 minuta. Ne računam šminku pod modu, ne računam modu pod ništa bitno. Iako je, na primjer, ovo trenutno vrlo u modi. Koliko uložite u neku šminku i možete kupiti najskuplju maskaru, najskuplji karmin, najskuplje senke, a da vam ne stoje dobro ili da ne umete da ih stavite. I nemojte da se opterećujete izgledom, ali nemojte da pravite sebe da izgledate lošije nego što možete, niti da ističete ono što nije dobro na vašem licu i nemojte da pravite nikad od sebe lažnu sliku i na prvi dejt, na prvi izlazak sa dečkom ne nosite karmin.